Za 20 godina koliko je prošlo od prvog emitovanja emisije TV Lica kao stav normalan svet, brojni glumci su bili gosti, koji su pokazali kako se njihovi životi van posla ne razlikuju od svakodnevice njihove publike. Bilo je prilike da u tih 20 godina pratimo karijere nekih od njih, pa je tako Miloš Biković bio gost na samom početku, posle vrtoglavog uspeha filma Montevideo. Na putu za Temišvar, gde je imao premijeru, sreli smo se u Vršcu, gde su nekada živeli njegovi roditelji. Eto, akcija! I sad ja treba krenuti. Sad ti treba da krenuš. A ja treba da kažem, evo kako dobro mladi glumci reaguju na svaki pokušaj početka emisije. Ćao, ja sam Miloš. Drago mi, ja sam Tanja. Znači, Bikoviću, hvala što si pristao da budeš gost ovde u Vršcu, evo ovako oficijalno. Dok smo dolazili ovde zajedno, dogovarali smo se kako da počne emisija, pa kao da isceniramo susret, pošto tebi to lako ide s glumom. Rekla bih i po caru Konstantinu i po ovim nekim nagradama koje su te sustigle u poslednje vreme. Znači, tako planeš da me opustiš sa tim kao car Konstantin, a onda pitanje u rebro. Pa izgleda kao da si iskusan kad su novinari u pitanju. Ne znam, pretpostavljam samo. E, se osjećaš popularni uopšte? Kako ti to sve izgleda? Ja sad čitam neki press clipping o tebi. Svako drugo pitanje je kako podnosiš popularnost. Da li ti popularno smete, da. Da, da. Pa ne znam, prepoznaju me na ulici ljudi. Stalno. I to je valjda taj nus produkt. I nekad dobiješ to, dobiješ malo bolje. Dobiješ u restoranu. Evo, od kuće, desert, tako neke znake pažnje, što je jako lepo. A nekad dođe ekskurzija, pa svi hoće njih 30 se slikaju pojedinačno za Facebook. Vreme je prošlo, Biković je postao zvezda i to ne samo na našim prostorima, ali želja da živi kao stav normalan svet ostala je kao na početku karijere. O tome svedoči i radost sa kojom je pokazao kuću van grada, o kojoj se sam brine. Imali su prilike oni koji te prate na društvenim mrežama da vide tvoju fotografiju kako macolom razbijaš temelje neke stare kuće, je li to ovde negde? Jeste, mislim više nije. To više ne postoji. Bilo je ovde, da tu iza bila jedna stara crna, ova stara zemljana kuća koju sam ja hteo da sačuvam jer je baš zato što je stara i zemljana, ali nije bilo pomoći, ona se bila već nakrivila skroz i nažalost bolje da je ja srušim nego da se ona sruši kad ona hoće. E, ali ovo zapravo nema nikakve veze sa tvojim precima, kraju kojem si odrastao i tako. Kako jedan dečko s Kanarevog brda potekao, reši da se vrati u prirodu i odabere upravo ovaj deo. Kako dođeš uopšte do toga, ta se kuća prodaje? Pa blizu je, mislim, relativno blizu je manastir mog brata i tu su neki prijatelji njegovi koji ovde on poznaje i koji su saznali da se, mislim, znaju da se ovde prodaje kuće i onda sam ja shvatio, opa, očekaj, ovo je blizu Beograda, mogu da budem tu za manje od sat vremena. I bilo dobro ponuda i tako. Imaš još puno posla, ajde nam pokažeš kako izgledaju radovi. Ajde. E, ima svašta da se radi. Viš ovu ciglu ovde, to smo sve, mi sad iz stare kuće izvadili, poređali ovde. Ovo je taj neki stari nameštaj koji vjerojatno hoću da sačuvam, vidjet ću šta ću sa njim da radim. Ovde je bila kuća. Aha. Pa smo je... Nema više. Ovde je bila bara. I to je onako bio jedan zmijarnik. Onda nije moglo se prođe pre neki dan, pa smo pokosili, sad smo tu taj crep i ciglu i sve nalili tu da zatrpamo. Tako da, onda je bilo strašno, bilo zmija, koliko hoćeš, pa da. Ima si susret sa zmijama? Da, kad sam došao, jedan dan, tri smo videli u danu, mislim. I to poskoci. E, sad ih nema? Pa mislim da ih sad nema, zato što smo prvo, jedan smo radili tu, drugo, posuli smo hlor. Da ih oteramo i to. Nije to baš najzdravije sa hlorom, ali morali smo. Aj, pijemo kafu tamo negdje gde sigurno nema zmija. Viktor Savić je veliki lokal patriota kada je Banovo Brdo u pitanju. Za njega ne postoji lepša destinacija. A kada su ljubavi u pitanju, uvek se izjašnjava kao pravi navijač Crvene zvezde, koga ni pozorišna predstava ne može da spreči u pauzama da gleda prenos.
Je li urbana legenda da je bila jedna premijera u isto vreme kada je bila neka strašno važna utakmica Crvene zvezde i da si, u stvari, kad god nemaš scenu, trčao da vidiš šta se događa? Pa, nije urbana legenda. Ovo, generalno je to tako, stvarno u pozorištu, da li igra Đoković, da li igra Zvezda, da li igra Partizan, da li igra Srbija, da li igra ženska reprezentacija, odbojkaška, košarkaška, sve jedno je. Dakle, uvek je ono, pošto se u bifeu gleda i onda to između scena ili ponekad neko iz džepa dobacuje ako nešto mnogo važno, kao Đoković, i kraj. I onda su ljudi na sceni i onda smijemo se često kako je kao, ok, ljudima ovima je sad mnogo važno što se ovde dešava, nama je nešto deseto mnogo važnije. Ti neki uspesi, pratimo, eto, sve naše. Izvini, kako se posle toga pređekuješ sa tog, jao, Zvezda dala gol, i onda izađeš i budeš Vronski? Da, pa to nam je posao. To nam je posao. Na klik. Na klik? Da. Što se duže baviš ovim poslom, sve više znaš na klik. Dobro, i sad kad bi te pitala, jel bi prihvati izazov da vidimo da li možeš da ubaciš u koš? Da li mogu da ubacim u koš? Pa evo, sad ću pitam ovu devojčicu. Da šutnem i onda moramo da idemo, pašće mraku, moramo u šumu, čovječ. Ajde. Može, evo ja jednom da šutnem, da oni snime. Ćao. Ćao, ja sam Ita. Ova, evo, kod mene lopta, direkt. Ćao, kako zoveš, Lara? Drago mi, ja sam Viktor. Ajde, prvo se slikamo. Super. Pa ja sam... Dugo nisam šutirao i lopta mi je nekako ogromna. Ja često se pitam, čekaj, ili ovo večer... Probaj, ono te odosećeva, možda ti donese sreću. Ali kada sam igrao, više sam voleo neke finte da radim. To kao, ali sad mi ne ide ništa. Dobro. I voleo sam taj Stojakovićev šut u nazad. Dakle, kao napred, pa... Ali vidiš, evo, ja ne mogu da dobacim još. Ja ću ovo da izbacim u montažu. Nemoj da izbacuješ ništa. Da si pogodio iz prvog. Evo, ni zicer više. Skoro. Da. I još jednom idemo dalje. Još jednom, ali moram da dam koš. Čoveč. Moram da ga dam. Evo, daću jedan običan. Tako je! Možemo da idemo dalje. Hvala ti. Ćao, vidimo se. Ivan Bekljarev bio je jedan od onih glumaca koji su ekipu dočekali kao najdraže goste. Pobrinuo se da uživamo u boravku, u njegovoj vikendici, ali i u pričama iz bogate karijere. Uloge koje je ostvario ostaće zabeležene i danas, kada njega više nema, a ostaće i ova priča o tome kako su nastajali neki od legendarnih likova koje je tumačio. Ja sam imao sreću da je tog dana bio i pisac na snimanju. I ja sam predložio Aci Đorđeviću, koji je bio reditelj, njemu se to dopalo, ako mogu, kad god se uplašim, da kažem Optrdge veza zajem. To je neka zezelica naša klinačka, gde smo kao imitirali da znamo nemački, naravno ta rečenica na nemačkom ništa ne znači, ali kada je meni to zgodno, kad se uplašim, Optrdge veza zajem, šta će biti, ne znam ovo, i Aci se to dopadne. I srećom bio Dragan Marković na snimanju i kaže, ajmo, pitamo Dragana. I pitao mi Dragana, Dragan se oduševi. I tako je ta rečenica nastala. Šta je? Služi, Cane, dodeljen si mi po kratkom postupku. Uj, ti postade neki šef. Optrdge vezan zajedno. Ajde, dosta. Mnogo od onog po čemu pamte vaše likove zapravo bila ta nadogradnja koju ste radili. Ti neki repići, minđuše kod Despotovića. Tamo gde može, ja koristim svaku šansu. Tako sam ubacio... Optrdge vezan zajedno otpisane. Tako sam ubacio ono sa mašlom u Kurčubić kao bolji život. Tako sam stavio i repić i sve što sam stavio, one lance, prstenje za Despotovića u Srećnim ljudima. I uvek sam se trudio da izjednačim ulogu spojne sa unutarnjom karakterizacijom. Znate, mi smo već, to će vam mnogi glumci reći, već smo alergični na rediteljsku večitu primedbu, ajde ti sad to iznutra. Pa lepo, ja hoću to iznutra. Ja nešto valjda i osjećam dok govorim taj tekst. Ali možda se i obilaznim putem preko neke spojne karakteristike doći do pravog lika. Jedino, mislim, šta je bitno od cele ove priče? Bitno je da sam se uvek trudio da napravim mogućeg čoveka.
čoveka kome se veruje, onda je to, ako to postigneš kao glumac, onda je to to. Boda Ninković je glumac čije trajanje potvrđuje njegov uspeh. Publika ga ceni, kolege vole, a Boda je jedan od onih ljudi koji neguju prave vrednosti. Porodice i prijatelji su mu na prvom mestu, a iz razgovora u kome učestvovala i njegova supruga, bilo je jasno da žive kao sav normalan svet. Šta je tvoja baka govorila o Bodi? Noge si majke zavio u crno. Pa ne moram više ni da proveram. Ali posle, da je najbolji svet na svetu. Jel' tako? Zato ja nisam gledao da dajem o crno. Pitala si me to ovdje. Ili, hoće ovdje u ovoj misli biti momenata koje će iznenaditi vaše ćerke? Ili znaju sve te priče? Pa ja mi da znaju većinu. Te znaš šta bi, baš kad bi sve otkrio, onda ne bi bilo. Da. E sad, proslava nečijih gotovo četvrt veka, poznanstva, zabavljenje i tako dalje, je u stvari odličan povod za priču o tome šta se sve događa u tom dugačkom vremenskom periodu, a pogotovo u recimo 15. godina unazad, kad vam deca stasavaju i kad, kako Boda reče u jednom intervju koji se zvao SOS za roditelje, mnogo se sekiram, kupio sam poslednje pakovanje pampersa po staroj ceni. To je bilo, da, ja. Kako ste prolazili kroz taj period? Kako smo prolazili kroz taj period? Je li bilo ono, mislim, bugarsko testo, embargo tortu? Da, bilo je neko. Ja inače nisam baš ekspert za testo, ali mesila sam, da. I jurila sam ujutru mleko rano zajedno sa penzionerima i jurila pelene i tako se kao svi drugi. To je period kada smo se mi dosta selili. Išli smo, pa Boga mi, bilo je skoro na svakih 6 mjeseci do godinu dana. Bili ste podstanari, jel? Da, da, bili smo podstanari do 93. godine kad smo prešli u Novi Beograd. Nikad nismo bili u Novom Beogradu, ali od tog trenutka smo stalno na Novom Beogradu. I to, Boga mi, u jednom istom kraju. Tako da pamtim te selitbe. Nismo imali mnogo naših stvari, ali prosto iz stana u stan se uvijek po nešto. Dobavi još deca, pa te stvari, pa ovo, pa ono, pa stan. I sad kad vidim kutije, mi smo se skoro iselili, završavali, ja dobijam napad. Ja. Mi kad idemo na more, ništa više ne volim nego odlazak na more. I zato sam kupio kao karavanču, evo malo. Znaš ovdje smo se sad malo stiskali, evo dobro, da bi što više stvari... Kad vidim pakovanje, stalno se dogovaramo, nemojte da nosimo 1000 stvari, ali uvijek se ponesi i onda kad počnem da nabijam ono u strašu. To pakovanje i nošenje, to mi najgore užasno. E, sad dodaj ko najviše stvari nosi, izvoli. Jel? Da. Pa kako to? Znao se. On samo priča tako, a spakuje i ova majica, i ova, i ova, i ova, i to ovako. To kad ga pripoznaju, kad deli autograme da bude letnji zgodan. No. Da, da, da. Sad mu je prišao čovjek koji ide sve vreme iza nas, ceo trg u Zrenjanin obilazi. Ja rekao, nešto se događa. Uredno sačeka da završimo razgovor, priđe i kaže, samo da pozdravim legendu. Pa mora onda da nosi najviše majice, ja te potpuno razumem. Ne ovako da me pustiš. On je omiljen među pozorišnom publikom i samo u ovoj godini dobio je nekoliko prestižnih nagrada. Uprkos tome, Bane Zaremski je glumac koga popularnost nije ni malo promenila. Emisiju smo snimali u Banja Luci, gde je tog dana imao predstavu, a sa mnogo šarma se prisetio snimanja sa Slobodanom Šijenom, filma Davitelj protiv davitelja i uloge zbog koje je morao da nosi ženski kostim. Pošto ja volim, negdje sam bukvalan i volim da sve izgleda realno. Dobre. I sad kao, oni mene obuku tu ženu. Ti si inspektor nešto... na tajnom zadatku, ja sam kao inspekt... žena? Pomoćnik inspektor. Da, dobro. Inspektor na tajnom i sad da bi uhvatili, davi, jer on samo davi žene. Dobre. I da bi on, znači policajac se pretvara, preoblači u ženu, ne bi li namamio davitelje i oni ga tako uhvatili. Međutim, I sećam se da je bilo jako hladno. Onda sam se čudio, pitao sam, imao sam ove hula hop čarape, pitao sam žena, mart mesec, kako vama nije hladno, ja sam se ukočio. To je bilo strašno, mi smo u pivari snimali, noć je bila. Ja sam mislio da ću da umrem od hladnoće, ono, a sve kao, obukli su oni mene, međutim te čarape me, kao da ništa nisam imao.
I sad ja zamolim garderobu, odnosno kostimografa. Oni mi dali onaj grunjak neki veliki, ono, to su tad bili šiljati ovako grunjak, pa vatu mi trpali ovde. Rekao, nešto mi fali kad on ovako igra, ono, pleše, da to malo zaigra. I onda se ja tražio dva grejpfruta koje sam stavio ovde. Dva grejpfruta da meni to malo deluje prirodnije. I onda, kako sam se ja cimo, to je počelo da ispada dole. Međutim, on nije prekidao snimanje jer mu je bilo odgovaralo da taj koji je tako smislio to inspektor, da mu se to dešava. Da ta panika, kako je on nespretan u svemu tom. Međutim, ta nespretnost ne samo njegov, nego cele policije je bila tako da je mene David Ruke udavio. I tako je. Glumac o kome su sve kolege govorile da je kralj među kolegama, Petar Kralj, bio je divan sagovornik. Ovaj veliki umetnik govorio je da urođenu stidljivost sputava na ustaljenom putu do ateljeja 212 koji je zvao stazom slonova. Bez izuzetka su ga volele i kolege i publika, a u ovoj emisiji je ostalo zabeleženo kako je uskočio u predstavu koju je režirala njegova ćerka, a u kojoj je imao ženski kostim. Minite, sluša tata? Boga mi sluša. I kako je dobio ulogu? Pa, ona preko vezde ili? Na osnovu broja cipela i obima glave. Imam slični kao i moj prethodni Srđan Miletić koji igrao ulogu. Da, imali smo sreće da Pera tad nije radio ništa novo, pa je zapravo spasio Silviju. Pa dobro, čemu može da zahvali da nije bio u prvoj podeli? Je li ga to kosnulo? Šta ta glumačka sujeta kaže kad treba da uskoči? Ne. Ja sam sa zadovoljstvom odgledao premijeru. Koja je bil, koliko ima godina ime? Ovo je peta godina. Peta godina, kako si igrao ovde. Tako, eto, sad još malo pa ćemo učemo u kapiću i proćemo nas dvoje da prođemo neke stvari za koje sam uvečito. Kad čovjek uskače u neku ulogu, pozorište je večito nesigurno. Radujem se nastavku razgovora u četvrtak i večeras kako ona, ne puno sreće, nego da Bog da slomili nogu. Da. Nije to nešto protiv uroka i tako? Ne, kod nas se kao ni rudarima, kad se ne kaže, ništa se ne govori. Tamo se pljune iza leđima i može. Moja tetka kad sam polazio na ispite, ona nije dala da se okrenem, pre nešto zatvori vrata, bacala vodu, čašu vode, a eto tako, ne treba ni to. Kad natučem kapu i kad pomislim na prvu rečenicu, ići će sve. Ići sve kao pod nas. Gledaj se. Prijatno. Cirkulišemo da... Hoćeš da te upoznam sa nekim? Hoćeš sa kofi Ananom, hoćeš sa Brooke Shields, hoćeš... Znaš šta, ja bih najviše volala da poznam nekoga koga zanimaju njujorske škole, znaš? Da organizujem jednu sedeku da ćeš se nagvaš da samo o školu. Dobro, vrlo rado, znaš, htjela bih da ovaj... Viš uvijek pušiš? Ne, samo ti pokažem svoju snagu. Ljuba Bandović je tog dana imao proslavu povodom 100. izvođenja predstave u Zvezdara teatru. Pa ipak, posle aplauza, sa puno strpljenja nastavio razgovor započet pre predstave i ispričao priču koja se ne zaboravlja. Počinje pitanjem da li je zaista na prijemni otišao s puno entuzijazma i pripremljene 4 pesme, 8 monologa i više od 30 imitacija, a imao je nepunih 18 godina. Da, 4 pesme, 8 monologa, 30 i nešto imitacija, sprema na improvizaciju. Vlada me prekine u pola prvog monologa. Vlada Jevtović. Kaže, čekajte, vi sad za koji dan punite 18 godina? Ja kažem, da. Pobogu, šta su vam radili? A ja, evo, ovako sam bez brkova i sam malo više kose. Isto sve. Indeks si dobio pre ili posle 18. rođendana? Brkove? Ne, indeks. A indeks sam dobio post 2 dana posle 18. Kao srećno punoletstvo. Srećno punoletstvo. Ja sam drugog ušao u uži izbor, 8. napunio 18 i 10. primljen. E, i neverovatno je to kako si razoružao Vladu. Kad je trebalo neko da kaže neku svoju tajnu, svi su govorili neke, bog zna kako, tajne, te ljubavne, te ovakve, te onakve.
A tajna koju si ti šapnuo svom profesoru je bila? Pa nije šapnuo, rekao sam pred svima. Ja sam gluv na levu uvo. Ja od šeste svoje godine ne čujem na levu uvo. I po svim medicinskim pravilima i pravilima škole ja ne bi trebalo da studiram glumu uopšte, ne bi smelo. Čekaj, a lekarsko uverenje? Pa to mi Crnogorci, da smo u Švajcarskoj možda ne bi mogli, ali ovdje možemo. Tako, uradio sam to lekarsko preko nekog rođaka. Dobro. Da je to kao sve u redu. I sad stvarno da ti ne kažem, ti ne znaš. Naravno. Ja? Jedino što mi se desilo to je da sam... Artikulacija mi malo ide u desno, prema mom uvetu. I nepristojno je što kad pričam sa ljudima gledam u usta uglavnom, a ne u oči. Jer mi je lakše da čujem, čak i malo čitam s usana. A to je posljedica nekog lošeg lečenja? Da, to je posljedica pogrešnog lečenja. Aha. Rekli su da je zauška, a nije bila. Neka žlezda je bila, pa je uticala na ušni nerv, pa je on zamro vremenom. I da ti ne pričam. I ništa ti ne fali koliko? Ništa mi ne fali, Bogu fali. Ja ne znam da li bi mi se razvio talenat za glumu da sam ostao da čujem na oba uveta. Ne znam da, u kom bi pravcu to otišlo. Jer mene je i sport puno zanimao. Košarka, recimo, tu sam bio kao visok sam dovoljno za nekog centra, nižeg centra, a mekanu sam ruku imao s distance da šutnem. Sve me je zanimalo. E, ovo me je samo kao ne možda boks, ne možda košarku, ne možda rukomet. Slomio si ruku, lomio si obe lopatice, ne čuješ na levo uvo, idi igraj šah. I ako neću, idem u pozorište. Petar Strugar je upamtio prijemni, ali po brzopoteznim pripremama. O svemu ovom govorio je na mestu koje je za njega sigurno omiljeno, uz konja koji je bio umiljati od mnogih kućnih ljubimaca i koji je krao kadar od Strugara. Ja sam otišao kao na tu dramsku sekciju jer se meni dopadala jedna drugarica moja iz srednje škole. Tako sam završio na dramskoj sekciji i to je okej. Okay. I odlučio sam ja da upišem nautiku i sad idem ja na nautiku i nije to nikakav problem. I onda su oni krenuli mene da ubeđuju da ja treba probam na glumu. Rekao, dobro, ajde, ne, nisam se spremao. To je sve dešava 5 dana pred prijemni. Mi smo igrali neku predstavu tu za koju sam otišao sa dramskom sekcijom. Igrali smo je na festivalu amaterskih pozorišta u Bijelom polju. I kako smo otišli tamo, oni krenu da me ubeđuju da ja treba da probam prijemni. Ja njih ubeđujem da ja nisam spreman i da kao za 5 dana je prijemni, ne mogu da se spremim. Ajde, dok mi moja simpatija ponovo nije rekla kao ajde, stvarno mislim da treba probaš. Ja rekao, pa to naravno, ja sam mislio da probam. Tako da, probao sam, ali imao sam taj moment traženja, to je zapravo te jedina godina ikada kada nisu uopšte, kako bih vam rekao, primali kopije iz opštine. Aha, kad overite, da možeš na više fakulteta, nego možeš samo na jedan. Da. I onda sam ja napravio naravno kopiju, nisam verovao u to, međutim ispostavilo se da zaista je tako i zaista nisu primali kopije na druge fakultete, a ja sam igrao slučaj prvo otišao na Cetinje pa se onda spustio u Kotor da predam papire, gde su mi rekli, ja rekao, ljudi, pa ja ću sutra padnem na prijemno, ja sam to samo da probam, onako, bez veze. Oni kao, aha, dobro, otac je zamolio da vide šta mogu da urade. Žena je pozvala predsednika komisije, rekla mu moj uspeh iz srednje škole, ne znam, bili su zadovoljni, rekli da čak i na budžet upadam. Kao, ja rekao, super, ja sutra padam prijemni i donosim ja vama papire. Odmah. Tako da sam krenuo da donosim papire, jel? Tako sam otišao sutra na prijemni, međutim, primili su me i onda se nisam u Kotor ni vratio da uzem kopije koje mi verovatno nisu trebale ništa, jer te godine nisu ni važile ništa. Mislim, kako sad ta priča... Tako da mogu bih da svratim do fakulteta pomorskog da uzmem svoje papire kopirane iz srednje škole. Kako ta priča vodi kroz život levo-desno, mogli da bude i Akademija umetnosti, pošto kažu da se za tu devojku crta i neke grafike? Sram je bilo, ko me opirao. Nisam, nije tačno. Dobro, ajde, jesam. Crtao sam nešto, ali nije to bilo dobro. Nije bilo dovoljno dobro za likovnu akademiju. A i nisam imao gde da upišem likovnu. Šalim se. Ima i na Cetinju ima i likovna, ali ovo mi je nekako zvučalo lakše za studiranje. Zoran Cvijanović je jedan od onih glumaca koje publika bezrezervno voli. Kakav je u kadru, takav je i u životu. U što se uverila ekipa na snimanju na Banjici. Cvije je podelio sa gledaocima deo dana u kome najviše uživa, deo kada zaroni
i resetuje se. Vidi, ovo su klinci partizanovi. Vi kakvi su, gledaj. To je do 18 godina. Kad sam ih prvi put bio video ovde na bazenu, ja sam svima govorio vi. Pa kad su oni klinci, čoveče, koliki je partizan, razumeš, koliki je klub. Ovo je moje resetovanje, razumeš. Ja dođem ovde ili šta god da radim preko celog dana, ja samo mislim na ovo. Kad pljusnem u vodu, onda je dole tišina, razumeš. Znaš, i onda u toj tišini, i kad Paja se pojavi, to je onaj tamo, sa, ono je Deki Udovičić, a Paja je onaj levi, što ga vidimo u anfasu. On će sad odune u pištaljku i onda pljaska, pljusneš unutra, ko da ti je pritisnu ono dugme, znaš, za reset. Cvijanović odlazi da se resetuješ, a mi ćemo malo da virimo sa strane. Cvijo, koliko krugova ovako? Pa obično je 50-ak nešto, tamo i nazad. Kilometar, kilometar i pol. Dobro ti je ova konkurencija, ali jezi. Daju tempo. Jezi. Ste to spremali za snimanje danas ili... Znali smo da dolazimo. Evo sad će plivao je test 1500 metara. Katastrofa, 30 širina, 50 metara. To im je test. Sad smo izlali da prema snimali. Hoćeš da plivaš? Ne, ne, ovo se nasipa, gde, tako. E, kaži, ovi s televizije žure, da, hoće da idemo na kapu, ajde. Ja bi, ali kao, učinit ću vam sledeći put da plivam. Tako ću. A to znači navijanje? Nemoj ništa, ne, samo... Da ne navijam, nemoj ništa. Nemoj oni ono sluha prema tome, mi se nemilo se... Ništa, ne, ne, ne. Uf, neš kakve ovde discipline. Red radi discipline. Katastrof. U, kad bi imali takve trenere inače. Da. Mislim, i uopšte. Da, i uopšte. Da. I uopšte. Čekamo te na kafu. Ajde, hvala, ajde, vidimo se. Dolazim brzo. Nikola Pejaković je višestruko talentovan umetnik. Muzičar je scenarista, reditelj i glumac, čiji talenti se dopunjuju, ali je kao čovek iskren i otvoren. Pa tako govori o svim iskustvima koje je život stavio pred njega. Dakle, od scenariste se očekuje lepa ljubavna priča kao predložak za neki dobar, ne mora serija, ali eto, kratki film. Pa je ovako, znači, prvo sam upoznao brata, Vladu, pa sam upoznao porodicu, pa sam zaključio da od takvog brata i od takve porodice sigurno je ćerka, odnosno sestra, dobra i ovaj, taman za mene i tako je bilo. Upoznali smo se i evo sad već kad moram da kažem nešto, ja sam treći dan zaprosio Natašu, tako da ja ne znam šta ima, šta bi dalje dodao. Divno. I gde ste se venčali? U Beogradu. Venčali smo se u kapeli u Patrijaršiji Svetog Simona. Imali smo tu čast, mogućnost i sreću da se tamo venčamo i tako. To je bilo onako... Bili smo blizu smješteni, pa smo otišli tamo pješke. Posle toga smo imali malu neku večeru sa prijateljima. Tako, bilo je romantično. Hvala Bogu da sam to doživio i da sam... da se to desilo. Lane Gutović je za mesto intervjua odabrao Avalu. Hodali smo i razgovarali o svemu, o životu, o uspehu, o popularnosti, ali i o brojnim razočaranjima. Srpsko glumište je ostalo bez ovog velikana u 2021. godini, a oni koji su imali sreću da ga poznaju, bez dobrog čoveka i odanog prijatelja. Na ona uobičajena pitanja na temu kao kad ste rođeni i to, dodaje se uvijek jedno pitanje koje glasi šta ste hteli da budete. Pa sam videla da svuda gde vas pitaju šta ste hteli da budete, a vi kažete sve. A danas, ovako kad se okrenete, šta biste još voleli? Mislim, ne mislim da je vreme za podlačenje crte daleko bilo, pošto koketirate godinama sve vreme od kad pričamo. Ali dakle, šta je to što biste voleli? Kakvim biznesom u životu još da se bavite? Pa sve to što bi mogao da... Svako neko zanimanje kojim bi mogao da se bavim, a da imam što manje kontakte sa ljudima. Znači, pisac, slikar,
Evo, ispostavio se da kao glumac mogu sam. Zatim da se bavim. Eto, sad, samo da što manje kontakte sa ljudima. Ja, onda je ovo bio poseban napor, pošto ste kontaktirali sa dva snimatelja Toncem i jednim novinarom. Pa... Ne, ne, ipak da se rastanemo pre nego što se posvađamo, jel to? Ne, meni su rekli najbolje što može da ti se dogodi je da bude ljubazan, što je prosto mala procentualna mogućnost, a najgore što može da ti se dogodi je da bude takav sagovornik kao da govori replike iz predstave Buba u uhu. Da, da, da mumla. Da, pa dobro, nisam, ti imaš beneficiju nad ostalim osobama sa kojima sam razgovarao, jer ja poznajem tvoju mamu. Tako jednog dana kad vaša deca budu negde došla, ja ću kažem, znam vašeg tatu i eto, pomoći ću vam sve što treba. Mislim, da, pa tako i treba da bude u stvari. Ne rodbinske veze, nego... Mislim, preporuke. Bi treba, da, preporuke da, bi trebale da, da budu po roditeljima. Da, i mi bi trebalo da budemo preporučivani jedno drugome po minulom radu koji su imali naši roditelji. Dobro. A koji je tako svetao da podrazumeva da će od takvog čoveka izaći takva novinarka kako si ti. A da li će... Da to bilo se nekad prepadnete od one situacije, doći će vam deca kod nekoga, oni će reći, jao, to su lane, tova deca, kakav je to namćor. To se podrazumeva da će biti. Kaže, ovaj Hamlet kaže u tekstu, kaže, u Hamletu, kaže, budi nevin kao, ne znam, nijaka, nevin kao sneg, nećeš izbeći kleveti. Te prema tome, ni ti nećeš izbeći kleveti posle ove emisije, sigurno. Ni ti nije. Jeste postajali više prijatelja ili neprijatelja? Na koga će češće naletati vaša deca? Moje ponašanje me štiti od simpatije mnogih ljudi. Čim vas odičem. Lana, hvala. Bilo je potrebno mnogo vremena i ubeđivanja da Đuza Stiljković pristane na intervju. Govorio je da to neće, da je jednom već pričao za televiziju i da je to baš bilo sa mnom. I na argument da je to bilo pre više od 10 godina, odgovorio je maniru rođe, Boga mu poljubim, pa ima već toliko. Potegla sam više decenijsko prijateljstvo sa mojom mamom, to što sam čak u jednoj epizodi igrala devojčicu iz komšiluka i bila s njim u kadru, a danas, kada Đuza nije sa nama, posebno mi je drago što sam uspela u ovom ubeđivanju i što je ostala emisija u kojoj ste vidi da je bio divan čovek i duhovit sagovornik. 70. godine vidim ja kod pošta fenomenalna kola Audi 100 LS. On tek se pojavio pre 70. godine. Nova. I gledam se, pitamo moja žena, ona je tek naučila da vozi, šta je, znam, i odemo mi na Voždovac, prodavnica Mercedes, šta je, znam. I iz izloga uzmemo tamno, zeleni, metalize, mape. Prvi put, drveni volan, mislim. I prvi put ima onu pregradu za upaljače, za šta je, znam, a menjač je dole, onaj mali. Fenomenalno. Kola su prešla 35 km, znači samo dok je iz Radnjega izvukli. I Olga kaže, a idemo u Sarajevo i Split, gostujemo. I ti kaže, da razradiš kola, šta ima da ih razrađujem, to je to glupost. Da ne bi prva, druga, nego da se razradim. Ajde. I vozim Miću Tomića. Sedi iza i Taško Načić pored mene. Tad imao 150 kila. I sad vozimo, rekao, šta ti koči stalno, pitati? On se ukruti, kad ja kočim, i ispred Mitrovica samo puče nešto. Ta! I on sad ovako stoji. Ne gleda ovamo pravo, nego ide. I tu ima kugla neka od sedišta, ona pukla, i sad može se slikaš. Sedište stoji ovako. Ja poludim, rekao, da se vratim momentom. Šta da radim? Užas jedan. E, nova kola, ganc nova. A ovo je me kucka. Nemoj biti rob kola, mi će to nas. Ma nosi se, re. Ja sam svoja kola gurnao 41. preko Romanije. A njegov čale milioner bio pre rata. Pa je mogo da gura kola. I sad prozimo očajan, Sarajevo, šta da radim? Ma samo mislim na ovo. I onda krc, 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 krc.
E sad drugo, on puši Neretvu, bez filtera. I on, i u upaljaču ima, a neće ove upaljače, nego pritisne. Kajde? I pritisne i kako upali, vrati, ono purnja, jer duvan grozan, zalepi se i dogoreva u onom, dimi se. A ja izvučem i stresem, vratim ga, on opet, neka planina zvijezda, jebem njega, mi probam, mrak već. Pa Taško, rekao, on upalio, vrati, pa rekao, baci to, on otvori prozor i baci upaljač. Tu jebe. I sad zija ona prazna rupa, svetli. To je zavisica od točka isto je propala. Sve uništio sam, za mene to je, došlo, Olga je došla i pokupila kola i vratili. A mi smo dalje išli u autobus. Svetozar Cvetković je u emisiji govorio o mnogim ljudima koje je cenio i sa kojima se družio. Od Vlade Divljana sa kojim je odrastao, preko Ljube Tadića i velikana od kojih je učio. I tako je govoreći o drugima govorio o sebi i poštovanju prema onima koji su bili deo njegovog života, u kome je posebno mesto imao Đuze Stojiljković. Ono što kod Đuze meni ostaje nezaboravno su naša putovanja. Iz prostog razloga što Đuza gde god mi išli, gostovali, nikad nije želeo da se prevozi nikakvim avionom, jer nije podnosio avion i plašio ga se. Nije želeo da se vozi vozovima jer su prljavi. I jednostavno sam imao ja privilegiju da budem njegov vozač. U bilo kojoj situaciji. Vozio sam ga kad je trebalo stići do Beča, da se odigra predstava nakon što on dobije nagradu Raša Plavović. Vozio sam ga tamo gde smo zajedno igrali predstave, u Sarajevu, Užicu, na manjim destinacijama, ali isto tako našu čuvenu predstavu u pozorištu Atelje 212, putujući pozorište Šopalović, gde je on igrao Vasilija Šopalovića, smo dobili poziv da igramo u Petrogradu i ja sam taj poziv prihvatio, bio, dogovorio se sve oko našeg nastupa i onda on meni rekao da neće ići. Iz prostog razloga što je to jako daleko i da ne može više ni to da podnesete odlaske tamo, nema nikakva razloga da ide, ne želi da vidi ni Petrograd sada, video ga je toliko puta u životu. Ta je predstava dobra, ali može neko da igra umesto njega. Ja sam mu rekao da, mislim, ta se predstava tako zove i tu predstavu su između ostalog, a pre svega na jedan festival u Petrogradu zvali zbog toga što on igra u toj predstavi i što igra tako kako igra. Da ću se potruditi da mu obezbedimo sve da dobije vagon ako treba u vozu do ovoga, do Petrograda, pošto ne leti avionom. Rekao je da su vozovi odvratni i ruski vozovi pogotovo. Pitao sam ga da li postoji ikakav način da mi sada tu predstavu ne otkazujemo, da niko ne uskaču umesto njega, a da on tu predstavu zarad te publike i zarad toga što sam ja ipak dogovorio taj posao odigra. On je rekao, ima. Sam rekao, koji? Da me ti voziš. A onda smo seli u auto i išli smo u Petrograd. I mi smo krenuli na taj dugi put koji je trajao 2 dana, ali koji je na svom putovanju imao neverovatne situacije gde smo jedan put prespavali, ali sutradan bili odmah uhapšeni od litvanske policije zbog toga što smo imali, neki od nas su imali 2 pasoša, tad smo menjali one plave pasoše za crvene. Litvanska policija nije shvatila šta znači kad na jednom pasošu piše Jugoslavija, na drugom piše Srbija, kakve su to zemlje. Bili smo uhapšeni i sedeli smo u nekom zatvoru jedno sat vremena dok nije stigao šef policije 9. maja te godine na Dan pobede da bi nas pustio i da bi nam zabranili da se vraćamo tim putem. Đuze je bio čovek koji nije spavao kad se vozi, tako da tih 48 sati je skoro proveo budan. Gunđao je, ali je bio beskrajno simpatičan, bio srećan kad smo stigli u Petrograd i bio sretan kad smo odigrali predstavu. Onda mi je rekao, za ovih 200 ljudi smo se vozili 2 dana da bismo došli, odigrali i da bismo se sada vraćali. Ali to je nezaboravno putovanje i nezaboravan trenutak u životu i neverovatna privilegija koju sam ja imao u ovom svom poslu, da sa svim tim ljudima
prođem kao vetar kroz njihov život, da osetim šta je to čime se oni bave i da osetim tu celu istoriju pozorišta koju oni sobom nose. Ovi susreti sa velikanima jednog vremena su pravo bogatstvo za sve nas koji smo imali priliku da ih upoznamo i družimo se sa njima u jednom danu koliko je trajalo snimanje. Umetnici koje naša publika poštuje i voli pokazali su da žive kao njihovi gledaoci, kao sav normalan svet.